Desne languši i dobrodošli na Elenu. U ovim klipovima, u ovim serijalu hoću da vam pokažem sve bossove na hard. Znači, idemo od početka. Hoću da pokažem tipovi i trikovi za Remnant from the Ashes plus DLC. Ovo će me koštati baš puno truda i rada na PS4 da to editujem i da katujem i da sastavljam i da vam ubacim kao upload i ono da možete da gledate. Ja sam sada svesan da ljudi niti igraju ovu igru, neki ljudi igraju, ali čisto onako jer ja volim ovu igru i hoću da imam to na kanalu. Znači, svesan sam toga da neće puno ljudi gledati, ne radi se ni o pregledima, radi se o tome zato što ja volim tu igru i hoću da delim neke trikove s vama i bosseve, ono da uradimo na hard i sve to. I u ovom serijalu hoću jednostavno da vam pokažem gde se šta nalazi, neke ringove, kako dobiti ovo, kako dobiti ono. Ponekad moram da rerolam mapu, znači da refreshujem mapu i da uradim neke posebne stvari koje ne možeš raditi iz prve, nego moraš da restartuješ mapu i tako to sve da pokupiš. I hteo bih sve da vam pokažem i kao što sam rekao, ne radi se o pregledima, svestan sam toga da neće puno ljudi gledati, ali hoću to da imam na kanalu, čisto onako zbog mene i zbog vas koji igrate ovu igru i eto za vas to radim koji igrate ovu igru. Znači, bossove ćemo raditi, to će biti posebna playlista boss fight i hard solo, radit ću ih sve solo. Ako negde zaglavim kod nekoga, naravno uradit ću to s nekim prijateljem, ali probat ću naravno solo. I tipovi i trikovi za Remnant from the Ashes, znači gde dobiti ovaj prsten, gde dobiti ovaj amulet i td. Kako dobiti oružje. Znači sve to hoću lepo da složim, da imam u playlistu. Za thumbnailove sada ne znam kako ću, da li mogu nekako da ubacim preko telefona thumbnailove, da ih skidam negdje, da ih ubacim, nemam pojma. Pokušat ću uglavnom. Klipovi ću da izlaze ono svaki dan, svaki drugi dan, možda i na jedan dan izlazu po 5-6 klipova, ali kratki, znači samo čist tutorial, kratke klipove itd. Znači samo da znate, da se ne čudite, a zašto opet ubacio boss fightove kad je već snimio. Hoću to lepo sve složeno da uradim, razumete, i ono. Ja se nadam da ima ipak da vam se sviđa ovaj tutorial, ovaj serijal, bossevi i tako to, tipovi i trikovi u Remnant. Tako da, eto, novi serijal, hoću to čisto onako da imam na kanalu, a mi se vidimo posle u Tips and Tricks za Remnant from the Ashes i Boss Fight-ovi. Ostavite like, vidimo se i čao se!